Dobrodošli na večnu mladost. Zamislite ovo. Vaše oči su prozori u svet, ali zavese su stalno spuštene. Svetlo koje probija kroz pukotine je iscrpljujuće, a slike koje vidite postaju sve mutnije. Ovo je realnost sa kojom se suočavaju milioni ljudi svakodnevno. Da li su vaše oči umorne od moderne tehnologije? U našem digitalnom dobu svetlo plavih ekrana je naša stalna pratilja. Satima zurimo u digitalne uređaje tražeći produktivnost ili utehu, a naše oči plaćaju cenu. Dobrodošli u vodič kroz svet zamorenih očiju. Razotkrivamo šta izaziva astenopiju, ovu nevidljivu epidemiju modernog doba i kako možemo povratiti jasnoću pogleda. Ostanite sa nama dok istražujemo misteriju umornih očiju i pružamo vam alate da ponovo preuzmete kontrolu. Moje ime je Svetlana Novak. Prenosim vam znanje o večnom životu i večnom razvoju i strukturizaciji lične svesti radi postizanja potpunih ciljeva. Strukturizacija lične svesti se postiže upravljanjem i koncentracijom pomoću tehnologija nove svesti. Verujem da to već do sada i znate. Dakle, evo, nova je praksa. Ukoliko želite da upravljate sa grupom svako veče, da rešavate brže svoje probleme, da postižete svoje ciljeve daleko brže, priključite se svakodnevnoj praksi u 21 sat radnim danima, a vikend je slobodan. Praksa traje 30 minuta i još 30 minuta ide razmena iskustava povodom upravljanja. Tu radimo i za pojedince, to je za vas lično i vaše članove porodice. Podrška je važna. Uplata za 3 meseca je 100 eura ili 1,1 euro dnevno ili možete plaćati mesečno po 50 eura. Možete ostati mesec, 2, 3, 5 meseci, 10 meseci, koliko god želite. Znači, možete da uđete kad hoćete i da izađete kad hoćete sa tih grupa gde radimo praksu. Radite onako kako vas vaša duša vodi. Uglavnom već godinama ljudi traže da ove prakse budu konstantne i postojane. Evo sad ćemo da krenemo pa ćemo videti koliko će nas biti i koliko dugo ćemo raditi. Ja se iskreno nadam da ćemo raditi dugo. Dakle, promenite svoju svest brže, jer ono što imate u svojoj svesti, to imate u svojoj realnosti i u svom telu. Kako će izgledati ova praksa? To je redovna praksa plus moji snimljeni materijali samo za vas i pitajte sve ono što vam nije jasno, ja ću vam odgovoriti ili ću snimiti audio ili video klipove tako da ćete odgovore na vaša pitanja dobijati jako brzo. Prijave idu na +381 607 252 929 i start je 1. aprila 2024. Učenje doktora Grigorija Grabovoja, radimo i dalje. Naša tema su umorne oči ili astenopija. Šta je to? Astenopija je poznata kao zamor očiju ili naprezanje očiju uzrokovana dugotrajnim čitanjem, gledanjem u ekran ili bilo kojom aktivnošću koja zahteva intenzivan fokus vida. Simptomi zamućen vid, suvoće ili suzne oči, glavobolja, dvostruki vid i poteškoće sa fokusiranjem. Uzroci astenopije, objašnjenje kako neadekvatno osvetljenje može da utiče sjaj ekrana, neergonomski položaj prilikom rada i druge okolnosti mogu dovesti do prekomernog naprezanja očiju. Saveti za prevenciju. Pravilno pozicioniranje računara, česta pauza od ekrana, da se koristi to pravilo 20-20-20, objasnit ću šta je to, korišćenje odgovarajuće osvetljenosti i vežbe za oči. I znate već da 2 sata pred odlazak u krevet nema gledanja u mobilne telefone i u ekrane.
Ja sam tako sebi razbila totalno san sa gledanjem u telefon do neko doba i u ekran i onda to možete tako da se vozite par godina i posle toga nema ni sna, nema ničega. Tako da ta plava svetlost sa ekrana i naročito sa mobilnog telefona utiče na naše neurotransmitere i razbija u potpunosti san. Čovek kad nije naspavan, on je umoran, razdražljiv i onda se to prenosi na celo telo i telo oboljeva. Dakle, treba da uklonimo malo telefone od nas, pred spavanje bar 2 sata ne uzimati ili otkloniti telefon. Ja ono što sad vidim to je da čak i starija populacija, 70, 80 i više godina ne ispuštaju mobilni telefon iz ruku. I vidim da su oni čak najviše na TikToku, što mi je ono zaprepašćenje. Vole te kratke klipove da gledaju, neke šale, smicalice i tako. I ceo dan su bukvalno gore nego deca na telefonima, a vi znate kako to utiče na vid. Baš loše. Dakle, vežbe za oči i oporavak možete koristiti palming, treptanje, fokusiranje na daljinu. Imate dosta toga na internetu pa možete pročitati. Mi ovde radimo učenje doktora Grigorija Grabovoja koji je uvek najbrži put. Dakle, da li postoji brži put za oporavak? Da, naravno da postoji. Da objasnimo pravilo 20-20-20, to je jednostavna tehnika koja pomaže u smanjenju naprezanja očiju usled dugog gledanja u ekrane računara ili drugih digitalnih uređaja. Evo kako ono funkcioniše. Svakih 20 minuta pauzirajte od gledanja u ekran i fokusirajte se na nešto što je udaljeno najmanje 20 stopa. To vam je oko 6 metara. I to tokom 20 sekundi. Znači na 20 minuta gledate udaljeno nešto 20 stopa, znači negde 6 metara u stanu, gledajte gde je tačka najdalja vam u stanu. Ako imate manji stan, ako imate veći, nije problem 6 metara da odredite gde je i to gledate 20 sekundi. Ova kratka pauza omogućava očima da se opuste, smanjuje šansu za naprezanje očiju i pomaže u očuvanju vida. Pravilo je lako da se zapamti i primeni i predstavlja efikasan način za zaštitu očiju u digitalnom dobu. Astenopija brojčani niz je 981-4214. Grabovoj kaže to je nagli zamor očiju tokom gledanja. Inače, brojčani niz sam uzela iz knjige Obnavljanje čovečijeg organizma koncentracijom na brojeve. Tu ima oko 1000 brojčanih nizova za raznorazne bolesti. Mi tu knjigu nismo štampali, nećemo je ni štampati, štampali su je Hrvati, a mi smo štampali one dve druge knjige koje oni nisu za regeneraciju organa, koje mi skraćeno zovemo tkiva 1 i tkiva 2. Ako ne možete da upamtite ceo brojčani niz, upamtite prve 3 cifre, ali da znate zašto je to. Znači, za taj nagli zamor očiju tokom gledanja u ekrane i možete ovaj brojčani niz ovako napisati i zalepiti na flaster i lepo kad hoćete da spavate ili tokom dana, ako nigde ne idete, zalepite i na jedno i na drugo oko, na kapke ili na slepočnice. Mislim, na kapke je malo nezgodno, žuljaće vas i neće baš da bude to dobro. Ja sam to probala, zato vam pričam. Vi ako možete da trpite flaster na kapcima, u redu. Znači, ja zalepim pored. Znači, blizu oka, tu na slepočnici i to bude super. Baš brzo opusti zamor očiju. Tako da, eto, koristite ovaj brojčani niz, možete dok hodate ulicom, radite nešto po kući, 981, znači jednostavno stavite u jedno i u drugo oko 981, 981, 981 u belo-srebrnoj boji i izgovarajte brojčani niz 981. Ako ne možete da upamtite ceo brojčani niz, ali uvek morate znati namenu.
i jako brzo se vid vraća, odnosno oči postaju odmorne, jer ovde pričamo o očima koje su zamorene, koje su umorne, kojima treba odmor. O tome smo ovde razgovarali. Jer bolesti očiju ima koliko god hoćete. Znači, za druge bolesti očiju imate druge brojčane nizove. I sad da vam kažem još nešto za prijave za obuku uživo u hotelu u Beogradu. Dobili smo salu 18. i 19. maja. Nisam mogla da uzem salu za pravoslavni Uskrs. Sve sale su u Beogradu bile slobodne, još se ja čudim kako su slobodne, kako nema svadbi, nisam gledala u crkveni kalendar. I onda su me obavestili iz firme da nisam gledala i da je tad Uskrs i naravno ono što sam dobila prvenstveno to sam sve otkazala i onda je nastala jurnjava da se nađe i dobar hotel i dobar smeštaj i tako dalje. Znači svi koji dolazite iz inostranstva imat ćete formu rezervacije, to ću dobiti sutra preko sutra i moći ćete to da popunite i da spavate u samom hotelu ako želite. Ovo je hotel Holiday Inn i imat ćete povoljnije cene. Dakle, broj mesta je ograničen u sali i zato se prijavite sada. Znači, nije to samo da se prijavite, prijava je jednako uplata, jer ne može neko da bude na telefonu stalno i da prima prijave, a onda ti koji se prijave zauzmu mesto nekom drugom koji bi došao, a ovaj nije uplatio. Znači, kad se prijavljujete, onda je to i uplata. Dakle, prvi deo je obuka od cilja do rezultata, brz put, cena je 97 eura. Ono što vam mogu reći da sam ja prošle godine završila 30-ak seminara koji se tiču i digitalnog marketinga i nekih poslovnih stvari. I sada svo to objedinjeno znanje ću vam dati jer ga ja sada lično primenjujem i mislim da će to biti ono baš ogroman pogodak. Mislim, znam da će biti jer što god sam radila uvek je bilo odlično. Znači, ta znanja želim da vam prenesem od cilja do rezultata brz put, bez obzira koji je cilj u pitanju. Da li je to zdravlje, posao, porodični odnosi, vaša buduća karijera, budući posao, šta god da je. Možda rad za ekologiju, neki društveni rad, šta god da je u pitanju. Dakle, nije moje predavanje i predavaštvo isto kao pre 15 godina, pre 12 godina, pre 5 godina. Poslednjih nekoliko godina sam uložila ogroman novac u lično obrazovanje koje se tiče poslovnih stvari i odmakla sam tu dosta. Sada mogu to koncentrovano znanje iz čitave svoje prakse i plus učenje grabovoja da vam dam onako na tacni. Jer znate šta, imati nekoga da vam da jasne smernice i putokaz, to je bukvalno dar od Boga. Ja čak i kad odem na ove skupe obuke od $10.000, nema ništa ni kratko ni brzo da vam objasne, nego vam objašnjavaju tamo kao 72 sata obuka, ono ispadne 720 sati, jer ti utrpaju da kupiš još 10-15 seminara, da čitaš svaki dan po 2 knjige još na engleskom, mislim, ko ima vremena za to. Jeste, promeni se svest. Ja kažem, to je jedan vid strukturizacije svesti, ali predugo traje. Znači, ako imate ko će da vam dati jasne smernice, uradi to, uradi ovako, uradi ovako, uradi ovako, imaš samo to da pratiš i ideš ka svom cilju. Dakle, drugi deo je uspešan online biznis od početka i razvoj. Onaj ko ima online biznis, reći ću kako da se razvija. Cena je 97 eura. Treći deo je VIP, upućivanje na rešenja i odgovor svakom pojedincu i konkretan rad u sali. Doneću i aparate doktora Grabovoja da vidite kako rade i šta sve mogu da odrade.
i da steknete lično iskustvo. Dakle, mi aparate ne prodajemo, odmah da vam kažem, ako neko dolazi zbog toga da bi preko mene kupio aparat, od toga nema ništa. Ja ne posredujem, ne uzimam proviziju, mogu samo da vas uputim gde da idete da sami to obavite, ali ja aparate ne prodajem. Dakle, možete vidite kako to radi, da vam pokažem kako se upravlja na licu mesta, da zajedno sa vama upravljam ako imate neki problem, da vidite kako to ide i cena za taj dan je 197 eura. Dakle, grupa koja se najbrže puni je ovaj uspešan online biznis. Ja sam mislila da će to biti najsporije napunjeno, ali to se najbrže puni. Mislim, prosto da znate, moj neki, kako vam kažem, uviđaj je bio da narodu treba prvi deo obuke najviše, ali ispada da nije tako. Odnosno, bar nije u ovom delu vas koji me pratite i poznajete. Kad bude krenula reklama šire, onda verujem da će se i taj prvi deo krenuti popunjavati, jer po meni on jako, jako važan. Mislim, šta nije važno? Sve je važno. I sami znate, sve što god radite u svom životu, svaka sfera života je bitna. Da je dovedete u ravnotežu, odnosno, možda za nekog drugog to ne bi bila ravnoteža, ali ako ste vi srećni u tome, onda je to vaša ravnoteža. Znate kako često govore, pa kao balans ne postoji, ne možeš ti da postigneš balans. Ma izvini, baš me briga kako se to zove. Mene uopšte ne interesuje to balans, meni je bitno da sam ja srećna. Možeš to da nazoveš kojim god hoćeš imenom. Hoću da sam u miru, spokoju, sreći i slobodi. Ako to imam, imam sve. Ako to nemam, nemam ništa. Mislim, ja jednostavno na takav način razmišljam. Tako da mi izrazi kao izrazi nisu mnogo bitni. Kad neko kaže, znaš, moraš biti u balansu. Ne, ne moram. Moram biti samo srećna, to sam sebi postavila kao cilj, slobodna i u miru. A sve ostalo dolazi po normi Boga. I novac, i obilje, sve, bukvalno sve. Tako da trudim se da dam svoj doprinos na polju na ko mogu da utičem. A mogu da utičem na to da budem stalno u miru. Mogu da organizujem svoju sreću. Imate seminar organizacija sreće. Precizno je, lepo objašnjeno kako organizujete svoju sreću. Koristite ako ništa drugo onu sferu sreće, pa ćete ući samo u srećni događaj. Dakle, to je ono što je do nas. I to jednostavno možemo. Ono što nije do nas i što ne možemo organizovati, vi znate šta je to. To je platforma ljubavi koja je data stvaranjem čitavog svemira. To Bog daje. Ne možete vi da stvorite i da organizujete ljubav. Ona dolazi ni otkuda, kako kaže Grabovoj, u stvari dolazi od Boga. A onoliko koliko smo mi porasli, koliko smo postali bolji, koliko smo upravljali za spas celog sveta, tako imamo sve više i više ljubavi, a ona dolazi od Boga. Ne možemo mi ljubav da stvorimo ni iz čega. Bog je to stvorio. I to je platforma na kojoj sve postoji. Tako da, ono na što možemo da utičemo, sigurno to je da uđete u stanje spokoja, mira, da upravljate, da imate rezultate, da jednostavno ne dozvolite da vas ništa uznemirava. Kad primetite neku blokadu, očistite je sa linije života i to je to. Znači, po meni je to nekako najviše dostignuće, a sama reč balans, mislim, šta to znači? Reč kao reč, pa verujte, ne znači mi ništa. Samo mi znači ono što osjećam u svom telu. A daleko mi je jača reč, mir, spokoj, sloboda i sreća. Balans kao reč se nigde ne spominje u učenju Grabovoja, a spominje se sreća. Spominje se mir, spokoj, sloboda, to se spominje na x, y mesta. Tako da vodit ću se onim rečima kojima jeste od Boga data
najveća vrednost i potencijal za ispunjenje našeg života. Zapamtite, briga o vašim očima je briga o vašem prozoru u svet. Pre nego što kliknete na sledeći video, uzmite pauzu od ekrana i zaronite u svet snova. Ne zaboravite da pritisnete dugme pretplati se i zvonce pored njega, kako biste uvek bili u toku sa našim najnovijim savetima za zdravlje i dobrobit. Budite jaki, ostanite zdravi i najvažnije, pazite na svoje oči. Znate vi, za brojčani ni sve je moguće, 519, pa je tu razmak, tu vidite sebe, da već imate ostvarene sve svoje ciljeve, držite koncentraciju, imate posle toga 7148. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Knjige i seminare kupujete na +381 60 725 2929, a na isti taj broj telefona se prijavljujete i za ove obuke. Možete zvati na Viber, a možete i pisati na mail uspeh 100% @gmail.com. Budite večni i budite srećni.